Kolega Lazanski, dobar dan, dobrodošli u Kaži Prst. Bolje vas našli. Dakle, kako reče moj kolega Čukanović, nema besplatnog ručka. Ajde da probamo da izanaliziramo šta znači to nema besplatnog ručka kada to prebacimo na ovu priču o dobijanju migova. Pa, prosječna cena polog miga je negde 25 do 28 miliona dolara. Znači, nov ne možete ovakvog tipa MiG-29, ova verzija, naravno, zavisi od opreme, ne možete da dobijete nov ispod 308, pa čak možda negde i 39 miliona dolara. Znači, mi dobijamo 6 aviona samo po ceni remonta, a to vam je zapravo vrednost jednog polovnog miga. Koji će, da li će remont biti 25 miliona dolara ili 23 ili 20 miliona dolara, vidjet ćemo, zavisi od ugovora. Mm-hmm. Dakle, a što to znači zavisi od ugovora? Šta određuje cenu tog remonta? Pa, zavisi na koji standard ga vi... ajde kažemo, modernizujete ili remontujete. Znači, mi u kom stanju ga kupujete? Odnosno, ne. Remont, vi samo plaćate remont, ne plaćate stanje u kom ste ga zatekli. Dakle, mi dobijamo 6 migova kao donaciju na poklon i plaćamo remont tih 6 aparata da se resursi produže do, ajde kažemo, sledećih 12 do 14 godina, da mogu da lete. Što je zapravo poklon u vrednosti nekih 80 miliona dolara vam Ruska federacija poklanja. Ali različite su procene toga koliko bi taj remont mogao da iznosi. Dakle, neke koliko su ja znam, da je oko 60 miliona, jel? Ne, to su bile neke špekulacije ranije. Nemamo mi tih para da platimo 60 miliona. Sjetite se da je onih 5 migova koji je ranije, pred 10 godina remontovano, koštalo upravo negde oko 23 miliona dolara, mislim, ili evra, ali sad je evro i dolar su skoro izjednačeni, pa vam je to skoro sve jedno. Znači, ovi MIG-ovi 29 koje sad dobijemo od Ruske federacije biće remontovani u Belorusiji, koliko znam. Mm-hmm. Tako da je to nemoguće da bude više od 23-24 miliona dolara. Mm-hmm. Ukupno 6 komada, što kažem, jeste jedna sasvim solidna i lepa donacija Ruske federacije, sigurno negde 80 miliona dolara poklonjena. I to je, dakle, ponovno se vraćamo na početak, a to da besplatnog ručka nema. Nema nigde. Dobro, ali šta to znači u ovom kontekstu kad vi kažete da su Rusi nama praktično poklanjaju 80 miliona? Pa, to prvo, se naplati na koje strane? Pa, da vam kažem, prvo mi smo inače verzirani na rusku vazduhoplovnu tehnologiju i tehniku kad je u pitanju lovačka avijacija i kad su u pitanju protivvazdušni sistemi. Sigurno da Moskva želi da nas zadrži kao partnere i kao konzumente njihove borbene vojne tehnike u domenu ratnog vazduhoplovstva, konkretno lovačka avijacija. Da bi nas zadržali, onda sigurno nešto moraju da ulože. A uložili su, evo, poklonili su nam 6 aviona, naplatit će se samo remont i to je to. Mm-hmm. I mi dalje ostajemo praktično vezani za njihovu vazduhoplovnu tehniku kada je u pitanju lovačka avijacija, što je dobro, jer prelazak na drugu vrstu vazduhoplovne tehnike zapadne bi jako puno koštalo i s obzirom na logistiku i obuku mehaničara i tako dalje. Naš remontni zavod Moma Stanojević je obučen i osposobljen da vrši osnovni remont tih aviona, a pitanje je kako bi i koliko bi vremena trebalo da prođe da se osposobi za remont nekih zapadnih aviona. Ja bi konkretno bio jako zadovoljan kad bi Amerikanci rekli, evo vama 10 F-16 polovnih, poklanjamo Srbiji. Ali oni to ne rade, jer mi smo još, mada to javnost šira ne zna, mi smo još uvijek pod jednom vrstom finih sankcije. Sankcija znači? NATO-a kada je u pitanju isporuka vrhunske vojne tehnologije. Oni će vama donirati džipove, Hammer i tako dalje. Da, to su ovi iz 2013. Da. Poklon, ali bez oklopa, bez naoružanja, bez sistema veze. Dobro, to se lako stavi. Sistem veze mora biti naš, da bi bio kompatibilan sa ostalim sistemima veze u kopnenoj vojsci, a gore na oružanje stavite neku vrstu turele sa mitraljezom 7.62 ili 12.7, to su opet mitraljezi naše proizvodnje i nije ni bilo potrebno da nam poklanjaju s tim. Oni su nam poklonili džipove i ono što bi rekao narod, poklonu se ne gleda u zube, hvala, lepo. Ja sam uvijek zato da nam neko donira, da li bili Amerikanci, da li Kinezi, da li Rusi. Hvala Bogu, samo nek poklanje, jer mi velikih para za nabavke skupe vojne opreme nemamo. Nažalost, nemamo. Prema tome, daj šta daš. Rekli ste u jednom trenutku da smo pod finim sankcijama, da, kad je reč o Sjedinjenim državama. Dakle, da li bi se to promenilo, da smo nešto fleksibilniji kad je reč o NATO-u? Da. Pa evo, ja ću vam reći, recimo, mi se godinama smo morali da se snalazimo da kupimo mašinu za dubljenje topovskih cevi. Niko iz NATO-a nije hteo da nam proda dakle, mašinu industrijsku koja u odlivku čelika dubi
cev za tank ili za top. Jednostavno nisu nam dali. Onda drugo, nama ne dozvoljavaju da vratimo radar, civilni radar na Kopaonik, odakle bi poboljšali kontrolu južnog priloza vazdušnom prostoru Srbije u smislu civilne vazdušne plovidbe, pa sad ga radimo na Besnoj Kobili, pa su već krenuli upiti iz Brisela, šta će vama taj radar? Pa upravo zato da ne bi došlo do katastrofe, jer na južnom dole koridoru imamo veliku zagušenost vazdušnog saobraćaja. Oni ne dozvoljavaju. Znači, sve to lepo, super, saradnja, ovo ono, ali kad je konkretno u pitanju, onda vam daju džipove, ali vam ne daju vrhunsku vojnu tehnologiju. Te džipove vi možete da kupite na neki način. Pa možemo da kažemo i hvala, uzet ćemo na nekom drugom mestu. Pa mi to i radimo. Naša spoljna politika je pragmatična. Gde može, može, gde ne može, ne može, idemo kod nekih drugih. Uvijek postoje alternativa. Dakle, samo bih se opet vratila na ove migove. Aleksandar Vučić ide sledeće nedelje u Moskvu da o tome razgovara. Rekao je da ćemo sa tih 6 aviona imati moćnu eskadrilu od 10 migova. E sad ono mene što zanima, dakle, koliko moćno može da se zove nešto, ako su to polovni migovi za koje ministar odbrane kaže da im je negde rok trajanja 10 godina? To je resurs. Eskadrila je ipak 16 aviona, ne 10 aviona. Znači, dobro, ovo je bio citat. Dobro, znači, 6 aviona ovih koji dobijamo i 4 aviona koje imamo, od kojih su 3 u letnom stanju, četvrti nije, znači taj četvrti koji je kod nas treba da se osposobi. To je ipak jedna, hajde kažemo, borbena moć, ne za neki rat, ali za air policing, čuvanje neba, je sasvim pristojan broj. Drugo, kad pogledate zemlje bivše Jugoslavije, niko neće imati 10 MIG-ova 29, niti 10 mlaznih aviona te kategorije, znači tog kvaliteta kao što će ih imati Srbija. Od zemalja bivše Jugoslavije. Od zemalja komšija, Mađari imaju 12 Gripena, od toga mislim 4 im leti, ostali nisu operativni. Dakle, i tu smo jači od Mađarske. Rumuni nemaju MIG-ove 29. Svi MIG-ovi 29 njihovi su priznani. Imaju nešto MIG-ova 21 koji je slabiji avion od MIG-a 29. Bugari će imati manji broj operativno sposobnih MIG-ova. Oni imaju MIG-ove 29, ali isto mislim da im lete 2 ili 3. Makedonci ovo drugo ne računa. Grci su druga kategorija, oni su NATO i tako dalje. Dakle, tačno je ovo što je rekao i premijer Vučić i što je rekao ministar Đorđević, imat ćemo u tom segmentu lovačke avijacije u ovom delu Južne Evrope najjače vazdušne snage. Hvala vam kolega Lazenski na ovom razgovoru.